Zdravlje Lepe Brene već 10 godina nije sjajno. Lepa Brena, mnogi bi rekli, nikako se ne menja i kao da je vreme stalo za nju, što fizički svakako jeste. Međutim, ona sa godinama bori sa trombozom. Pevačica od kad se suočila sa dijagnozom redovno pazi kako se hrani i trenira. Odavno sam naučila da probleme treba rešavati hladne glave. Nisam paničar. Kada sam se sa trombozom susrela prvi put, sve sam proučila i bila sam redovan pacijent. Navikla sam tako da živim, znam šta ne smem da pijem i jedem, kao i kako moj život treba da se odvija po zdravstvenim pravilima. Naučila sam da živim po pravilima i budem srećna. Vakcinisala sam se jer je to apsolutna kategorija zaštite i bez nje nema putovanja niti komunikacije. Sve da živi funkcioniše po pravilima i mi moramo da se uklopimo u njih, rekla je za story nedavno Brena. Inače, istakla da je ležala 12 dana nepokretna.